takmiče se na internetu kojih je podržao od velikih ličnosti. Obamu su podržali, ne znam, skoro svi Nobelovci, Busha su podržali svi generali, admirali, tako dalje, i onda je bila trka za druge značajne ličnosti. Jedan put se ja stavim, ukucam moje ime na internet, to proveravam stalno šta sam besan, kad cap, jedan put vidite 15 svetskih lidera koji su podržali Obama, to je na početku trke, je li tako, i među njima i ja kao predsjednik svetske dijasporske organizacije. Tako da, i naravno, posle toga išlo sve ovo ostalo, pozivanja, ovo što ste videli malo pre, pozivanja na najjače svetske skupove, onda ste videli i slike, da ne bude neko laganje, ovde baš među ostalog u Istanbulu, gde je bio skup, znači, Alijansa civilizacija, to je, znači, vodeća federacija nacija, ručak, bili ste u sobi sa desetak lidera, gde su predsjednici, da kažem, glavnih zemalja, tu je bio i Obama tog dana u Istanbulu, sekretar Ujedinjenih nacija, NATO pakta i tako dalje. Dakle, to se pokazalo da je moguće stvari ili dalje. Znači, nije mi cilj da reklamiram organizaciju, nego samo da navedem da je potpuno moguće i da nije prevara ako se kaže da moguće napraviti uz pomoć interneta, ako se rešava veliki problem. A ovaj projekat je fascinantan jer rešava veliki problem. Kriza danas u svetu je pre svega zbog prevelike proizvodnje, ali pre svega i prevelike proizvodnje hotela, nekretnina. Dakle, imate puno hotela, fantastičnih, ali koji nemaju dovoljno gostiju. Jer su marže agencija prevelike, komplikovano, ovo je bukvalno rešenje da se na jeftin način, brz način, popune hoteli, svima je lepo, lepo hotelima, lepo vama koji ćete i nama koji putujemo,